Mati i tada, ja mislim da ako su išta čuli od mene najviše u životu, to je ajmo, ajde. Ajmo, ajde, od kad ustaje ujutru, pa da... Ja, mislim, te dve reči možda simbolično upravo daju odgovor na vaše pitanje, a to je borba. Borba sa svim životnim okolnostima. Znači, ne jedna zatvorenost, jedna lenjost, jedna inferiornost, depresija, znači zatvaranje, već akcija i spremnost da delate, da radite. Jer samo u radu se pokazuju određeni pravci. Vi ako sedite, nećete ništa vidjeti. Ako izađete na ulicu, vidjet ćete nešto. Vidjet ćete lepotu u listu koja je na drvetu. Vidjet ćete prolaznika koji im je rekao dobar dan. I odatle se rađaju već ideje komunikacije, osjećanja i tako da je. Ta jedna životna radost i ta životna akcija je jako potrebna. Mislim, bez toga, ja ne znam, ne mogu zamislim život uopšte.